večeras još jednu simptomatičnu stvar, a to je da su se pojavili neke osobe, ili već kako bi ih nazvao, koje su pokušale da zaustave akciju krečenja. Ako su pokušali da zaustave to što je pisalo, meni nekako logika nalaže da su oni zapravo autori tog umetničkog nedela, pa će to, nadam se, pomoći policiji u istrazi. Želim kao predsjednica NDNV-a da se zahvalim komšijama, Dinkovim i građanima Novog Sada koji su nas podržali i omucak da su od prvog dana ova podrška je bila isključivo od naših sugrađana. Zahvaljujemo se onima koji su tek danas dosetili da nas ipak treba podržati. Imam jednu molbu i poruku za sve, za cijelu Srbiju, za sve građane, da zaista ovo nije borba više za bezbednost novinara, za bezbednost slobode govora, ovo je stvarno borba za opstanak i za goli život. I ja vas molim, nemojte da čekate da nam dolaze na kućna vrata i na kućni prag. Jer kad tad, i vi ćete se nekom zameriti, tad će doći i po vas. Samo što tada, ako ovako nastavimo, neće biti ni jednog novinara da piše o tome. Da. Ko je jedan kao od nas? Znate ko je bio Dinko Šakić? To je jedan od nas. To je jedan od nas. Slušaj, živi tamo, je li tako preko? Ja sam Dinko kao Dinko Šakić. Vi ste dali montirani snimak. Da li ste vi čitali? Jeste vi normalni? A pokažite snimak. Ja pogledajte. Ja sam prvo dalizma, ja nisam nasilan. Ali poređen je s Dinkom Šakićom. Ja sam ono vidio šta sam vidio. A vidim se 20 sekundi snimka i sad pričate i napadate me ovdje pred mojom kućom. Ja ne napadam. Kako je Dinko? Sram vas bio. Moja familija je stradala od ustaša. Ja vam to jasno. Sram vas bilo.